Da. Ambivert, šta bi bio ambivert? Ambivert je dakle neko ko je ekstrovert u određenim situacijama, a introvert u nekim drugim. Ja sam taj. Ja sam taj. Ja Mislim da je nekad, nas najviše. ja nekad volim da se snimim za YouTube i da me ima i da se snimim za neki Reels i tako dalje i da prosto dam neki, što bi se reklo, exposure sebe. Sa druge strane, pisanje sadržaja je baš onako, mislim da je mnogo više za introverte i tu ste nekako sami sa sobom, ne morate da vodite računa kako vam je podešena kamera, kako vam je trenutno lice, kakva će vam biti dinamika govora, mnogo je neki, da kažem, manji stres stvaranja sadržaja, možete da stvarate taj sadržaj iz više puta u različitim situacijama, dok možda čak sedite, ne znam, u gradskom prevozu, držite telefon u ruci, dopisujete u nekom notesu nešto. Ja imam čak jedan tekst koji sam spremio tako što sam putovao avionom i bilo mi je dosadno, otvorio notes u telefonu i razmišljao o utiscima sa tog putovanja i krenuo lagano da pišem neke konkretne utiske. Došao kući i seo, sve to što sam imao napisano sam samo malo sistematizovao i dobio blog post, jel tako? Nisam morao da se snimam u avionu ili da ne znam šta radim. Tako da pisanje mislim da je definitivno iz jednog ugla gledano neka opuštenija forma za sve nas, da možemo onako da sedimo lagano i da stvaramo neki sadržaj. I sad, konkretno što se tiče tog oslonca, odakle nama stiže poseta. Znači, ako smo tekst pisali, nama će poseta u budućnosti stizati sa Google pretrage. Znači, mi se oslanjamo na Google pretragu. To verujem da vam je jasno. S druge strane, kada se stvara video, možemo se tu, da kažem, u praksi se najčešće oslanjamo na YouTube pretragu, znači na ljude koji na YouTube-u nešto pretražuju. Ovo vam sve pokazujem da prosto ako imate možda neku nedumicu ili niste sigurni ili ste u fazonu u kom pravcu da idete, da prosto samo da neke stvari raščlanimo. Pavle, pitanje ćemo posle. Hvala što si digao ruku. Sad ću samo da prođem ove ostale delove. Što se tiče algoritma, prednost videa je ta što osim pretrage koju neko, da kažem, vrši na YouTube-u, mi imamo i opciju da nas algoritam prosto pogura na YouTube-u na različite načine, ali kod pisanja mi to nemamo. To možemo da kažemo da je potencijalno mana, što ne postoji neki poseban način da tekst koji je na našem blogu bude poteran, da kažem da se potera neka poseta veća, a da ta poseta nije striktno sa Google-a. Ne računam sad ono što mi možemo aktivno da radimo kroz newsletter, kroz šerovanje na društvenim mrežama i tako dalje, to je neka druga priča. To nije algoritam, to je prosto neka naša aktivnost. Eto, to je, da kažemo, prednost videa sa te strane. Međutim, kada se dođe do segmenta affiliate marketinga, tu je ogromna prednost u pisanom sadržaju, zato što kroz pisani sadržaj affiliate linkove, tehnički gledano, možete lakše da provlačite, prirodnije je, lakše je raditi sa affiliate marketingom kroz napisane tekstove nego kroz bilo koji video. Ja imam nekoliko primjera videa sa dodatim affiliateom i prosto taj procenat ljudi koji je nešto pročitao, da kažem, video gledao i postao moj affiliate, da nešto kliknuo, kupio preko mene ili šta već, je manji nego što je to recimo u slučaju kada ljudi prosto čitaju neki tekst. Dobro, sad imam malo problem što ne vidim full prezentaciju, morat ću da se podignem pošto mi je na ekranu. Da, pažnja. Što se tiče pažnje, definitivno tekst smatram da ljudima daje veći fokus nego video. Video, evo poslednji podatak, još nisam stigao da šerujem, 53% ljudi na YouTube-u vide gleda na televizoru. To je super jer sede, da kažem, u kauču, gledaju, uživaju, odmaraju, imaju neki, da kažem, svoj fokus na TV, ali mislim da je veća pažnja ljudi usmerena na tekst koji je napisan kao tekst na nekom blogu i, ajde da kažem, tu je mrtva trka zapravo u toj pažnji, ali napisani tekst ima tu mogućnost da ako hoćeš u nekom trenutku da staneš, da se vratiš da nešto pročitaš, da klikneš na link koji je potencijalno affiliate link koji nam puno znači zbog zarade, pa da se možda ponovo vratiš na tekst. To je sve lakše nego
ako gledaš neki video na YouTube-u, pa želiš da odeš na neki nešto drugo da pogledaš, pa da se ponovo vratiš na taj deo videa, može da bude, da kažem, malo kompleksnije i malo komplikovanije. Samo ne šta sam ovdje još napisao, da što se tiče vremena, definitivno kreiranje teksta oduzima manje vremena nego kreiranje videa. To ja dan danas sa sobom imam veliku želju da napravim neke jako fine videe sa nekih destinacija, imam jako kvalitetne videomaterijale, ali kada izračunam koliko mi to oduzima vremena, mnogo me više motiviše da sednem i da napišem kvalitetan tekst, pa makar on imao i 5000 reči, nego da pravim video koji će mi oduzeti više vremena. Evo, čisto onako da malo sa vama prođem, da kažem, i ove neke prednosti i mane, da vam dopunim priču i da možda još osvestimo neke stvari koje se tiču toga da li pisati, da li praviti video i tako dalje. Idealno ako imate puno vremena pa da radite jedno i drugo, ali evo na osnovu svega meni ovde kada bih sad sabirao prednosti, mane, jedno, drugo, treće, nekako mislim da je pisanje trenutno bolja opcija. Još kad budete vidjeli alate koje ćemo danas raditi, siguran sam da će vam to biti još lakše. Pavle, podigo si ruku malo preslobodno, pitanje, izvoli. Hvala puno. Poštovanje svima.